hoću da izrazim zadovoljstvo jer smo imali jedan odličan sastanak sa ljudima iz Ministarstva za nauku i tehnološki razvoj. Dotakli smo nekoliko tema. Jedna od tema je razvoj dalji našeg ZIP centra, znači projekta za zapošljavanje i preduzetništvo mladih, gde inače Ministarstvo finansira rad tog centra, ali želimo da unapredimo tu oblast, naravno. Druga tačka je bila projekat osnivanja visokoškolske ustanove u Pirotu, gde očekujemo snažnu podršku Ministarstva za nauku. Naravno, to treba da vodi Ministarstvo prosvete, ali podrška Ministarstva za nauku je i dobrodošla i neophodna u ovom trenutku. I jedan novi segment razgovora koji je veoma važan za Pirot u budućnosti, a to je da u okviru velike izložbe EXPO, izložbe 2027. u Srbiji, Pirot možda bude domaćin jednog od događaja propratnih, što bi za nas bilo naravno veoma važno. Tako da su to bile osnovne teme razgovora i zahvaljujem se i Jovanu i Zoranu na odličnoj komunikaciji. Mladim ljudima morate da ponudite nove poslove koji njih interesuju, koji mogu da rade od kuće za čitav svet i da zarađuju mnogo više nego možda u ostalim sektorima poslovanja. Na svu sreću, IT zajednica u Pirotu postoji i raste. Prevazišli smo objekte koji smo imali na raspolaganju za te namene i kod autobuske stanice i u sportskoj hali Kej. I u nadogradnji doma vojske smo shvatili da je taj prostor i potreban njima i da će ga koristiti. Tako da smo čitavih negde 850 kvadrata novog prostora stavili na raspolaganju preduzetnicima koji se bave novim IT tehnologijama i uopšte inovacijnim tehnologijama. I za mene kao gradonačelnika je veoma veliki uspeh i sreća što je taj prostor već useljen i već postoji interesovanje da se i dalje ljudi useljavaju.